Evo nalazimo se ovde na Banjici. Šta te, Andreja, vezuje za ovaj kraj? Ovo je kraj prvo u kome sam odrasla i živela do neke svoje, da kažemo, 11. godine. Prvi početci rukometa i prve pobede, porazi, prve lepe uspomene na sport kojim se danas bavim. Baviš se rukometom, ali nisi krenula sa rukometom. Bavila si se mnogim sportovima. Najpre? Prvo sam počela karate. Treniram svoje 7 godina, krenula je akcija po školama kao što se to danas radi. Od 7 do 10 godine sam se bavila karateom. Mogu da kažem da me zaista vežu jako lepa sećanja, ali počeši od toga kako to ide, opet žensko dete, karate, nije baš bilo velike sličnosti, ajde da kažemo tu. Međutim, izuzetno dobro sam napredovala. Osvojila sam čak i 2 pojasa na jednom polaganju, što je vjerojatno nekima zanimljivo. Evo, na tom polaganju neka prva anegdotica je bilo ta da su mi vezali ruke i da sam se tako borila protiv dečaka koji je bio viši od mene za čak glavu, da sam ga oborila i dobila još jedan pojas. Tako je to nešto simpatično, ali nakon toga karate je sport koji jednostavno mene su uvukli sportovi sa loptom. Ubrzo sam odlučila da pređem na neki meni interesantniji, da kažemo živakniji sport i krenuli su da se nižu sportovi, počeši od odbojke koju sam zaista kratko trenirala, do košarke koju sam opet posjetila 2 treninga jer mi je bila udaljena i na kraju pokušala sam i sa tenisom. To je trajalo opet neki 2-3 meseca uporedo i slučajnost je ta da je tatino kolege ćerkica krenula na rukomet, drugarice, tako sam se ja upisala i evo do dan danas ostala. Ali trenirala si i igrala fudbal, kako to? Nisam trenirala, ali bila sam anegdote da sam bila prvi strelac Beogradske lige osnovne škole u fudbalu i gde bi jednostavno mama rekla da je taj sport definitivno po znacima navoda zabranjen za mene. Tako da, ali zaista volim da igram fudbal, eto što je nešto interesantno, eto za mene interesantan sport, međutim krenula sam drugim putem, ostala eto na rukometu i mislim da nisam pogrešila. A da li si neku od veština iz karatea primenjivala u rukometu? Pa sigurno se to danas primećuje na terenu, gledajući moju igru, vjerojatno ljudi pomisle kako sam možda malo više agresivna, ali to je sigurno ostalo od toga. Karate mi je donao mnogo, počeši od same koordinacije, same agresivnosti i mislim da je jedna od vrlo bitnih stvari koja danas utiče na moju igru. Svestrani sportisti kažu da su najbolji u stvari sportisti. Pa jeste, da kažem, meni sportovi idu zaista od ruke. Igram dosta sportova i brzo se snalazim. Meni je interesantno, ja sam inače što kažu fanatik za sport. Pratim apsolutno sve sportove, čitam novine od prve do poslednje strane i zaista mnogo vremena posvećujem sportu. Sada da krenemo od tih tvojih prvih rukometnih početaka. Počela sam treniram rukomet sa 11 godina, da kažemo 10 i po nakon bombardovanja. Interesantno je to, eto, krenula sam, vrlo brzo sam bila prebačena u stariju grupu, jer mojih devojčica nije tog uzrasta bilo toliko, da kažemo, brzo sam se snašla, a neka interesantna priča vezana za mene je da pišem levom rukom, a da šutiram desnom. Tako da je to, eto, da kažemo, neka mala čudna stvar, da kažemo, u rukometu, jer uglavnom to vezuju. Da, kako nisi to naučila? Ne znam, jednostavno kako sam se pojavila na prvom treningu, znate kako to ide, loptu odmah daju u desnu ruku. Tako je do danas ostalo, mada mislim da je bilo prostora sigurno i za levu ruku, jer motorika je ta neka koja se nalazi sigurno u levoj ruci. Ali dobro, ne bunim se zaista. Za tvoju poziciju na kojoj igraš, je li to važno? Sigurno da jeste. Svestranost na poziciji, pogotovo srednjeg beka, je vrlo bitna iz razloga što odigrati levom rukom u određenom momentu i desnom je velika prednost ostalo na odnose igrače, a odbrambeni igračima stvara zaista velike probleme, tako da eto, to je onako pozitivna stvar za mene, sigurno. Sad, svi sportisti se sećaju onih prvih utakmica, prvih pobeda, pa boga mi i poraza. Jeste, to je možda zaista su bile najiskrenije pobede i porazi, onako, to je možda se i tada najteže doživljava i jako je teško prihvatiti to. Počeo sam sa mini ligom, takozvanom mini ligom Beograda, gde su prve utakmice bile u hali Slodes u Rakovici, a zaista jedna zanimljiva stvar, prosto se zaljubila u taj sport. Vrlo brzo sam prihvatila i sve njegove, da kažemo, i prednosti i mane, bila sam prosto, da kažem, nisu mogli da me odvoje od terena. Taka sam i još kao dete, izlazeći iz zgrade, roditelji su imali problem da me vrate nazad, jer sam loptu zavolila stvarno na prvi pogled. Što se toga tiče, prve pobjede su bile u ORK Beogradu, bili smo dosta dominantni u mlađim kategorijama i osvajali smo iz godine u godinu kako pionirska, tako i juniorska prvenstva, tako da sam imala sreću u izboru tog kluba jer sam zaista osetila veliki broj pobjeda u tim mlađim kategorijama.
Da, a onda si prešla u radnički, šampionski tim, kup evropskih šampiona bezbroj puta. Ima li tog rivaliteta i u ženskom sportu kada dva jaka beogradska kluba jedan igrač napusti? Pa, apsolutno, znate kako, rukomet je možda malo sada na nižim granama nego što je nekada bio. To rivalstvo, da kažemo, nažalost, bilo mnogo veće u prošlosti jer je tada bila i Velika Jugoslavija i mnogo je bila veća konkurencija. Ali bez obzira, to će uvijek postojati. To je to, ja sam u tom momentu odlučila se, mislim, zaista napravila pravi korak u svojoj karijeri, otišla u radnički, gde se formirala jedna mlada ekipa koja je zaista dobila mnogo prostora u tada veoma solidnoj ligi Srbije i Crne Gore. Pravi korak je bio veliki slavni radnički sa bezbroj trofeja. Sam pogled samih tih vitrina u radničkom je zastane dah u tom momentu. Obavezuje. Obavezuje mnogo i provela sam zaista 2 lepe, nezaboravne godine neverovatnog druženja. To obavezno moram da pomenem jer možda i 2 najčistije i najiskrenije godine pravog rukometnog druženja. Atmosfera fenomenalna, imali smo jako lepe uspehe za tako mladu. Zahvaljujući rukometu napustila si Beograd, Srbiju, otišla u drugu državu i tamo se, čini mi se, proslavila, je li tako? Jeste, tako je. Prvi rukometi, da kažemo, veći koraci su nastupili onog momenta kad sam ja odlučila da napustim Beograd, da odem u Knjaz Miloš, sa njima osvojim šampionsku titulu u Aranđelovcu te godine i prosto sam ostavila da je vreme za korak dalje u karijeri. Odlučila sam se da odem u Ljubljanu, Sloveniju, Veliki krug Krim, rukometni klub koji je bio 2 puta osvajač Lige šampiona i za mene nekako prvi, da kažemo, onaj zastrašujući korak dalje. Imala sam nepunih 19 godina, napustila roditeljsku kuću, zaista su to bili, kad samo setim, zaista teški meseci u mom životu. Prvi 6 meseci trebalo se privići na novu sredinu, kao i svaki sportista koji odlazi od kuće. Suočava se sa mnogo novih stvari, jednostavno ostaješ, kako se kaže, sam na svome. I u tom momentu počinješ da se boriš za sebe, prvi put shvataš da nema mame, da nema tate, da nema te tolike pomoći, da postaješ jednostavno pravi profesionalac. I nije lako, sigurno nije lako, ali Krim mi je dao mnogo. 4 nezaboravne, prelepe godine u Ljubljani. Trebala mi je prva godina adaptacije da se polako naviknem na taj veliki sistem takmičenja, tu veliku ligu šampiona o kojoj svaki sportista sanja. I već nakon prve godine krenuli su stižu rezultati, ja sam počela zaista da igram fenomenalno, bila sam presrećna, pronašla sam se jednostavno, prava podrška ljudi u klubu i to je nešto zaista što meni budi najlepše sećanje da se praktično, kažemo, vinulo to neko rukometno nebo. Čini mi se da je rukomet jako popularan u Sloveniji, čak popularniji nego u Srbiji, je li tako? Jeste, upravo ste. Rukomet u Sloveniji, baš zbog samog tog podatka da je Krim bio dvostruki osvajač Lige šampiona, ljudi pridaju mnogo više pažnje ženskom rukometu. Prvi put sam se susrela sa grupom navijača koje prati klub. Za mene to bilo nešto neverovatan znak poštovanja i prva ta neka utakmica u Krimu će mi verovatno zauvek ostati u sećanju. Oni su putovali preko 27 sati autobusom da bi došli da nas vode u Švedsku. Prvu utakmicu Lige šampiona i to je nešto gde je meni prvi put sam shvatila u kakvom klubu zaista igram. To su, kažu, oni pravi navijači koji na svako putovanje prate igrače, navijaju za njih, podržavaju ih, pa i onda i kad gube i kad pobeđuju. To je, verujte, najbolji osjećaj i nekako, to je neka kultura njihova koju oni neguju godinama. Što znači da ja u momentima, verujte, dešavalo se da gubimo i po 10 razlike, ali neverovatno koliko su to iskreni i odani navijači gde nijednog momenta ne možete čujete jednu ružnu reč, neki negativan komentar, nešto loše u tom momentu, što sigurno u momentima jesmo zaslužile, ali zaista svaka im čast. Kažu da si tamo sazrela u pravog evropskog vrhunskog beka. Jeste, Krim je zaista dao mnogo i mislim da sam se i na pravi način odužila u tom klubu. Igrala sam maksimalno požrtvovano što i dan danas radim na svakoj utakmici. Jednostavno dobila sam prostor za igru. Bila sam mlada, ali klub je počeo polako opet da se podiže ka evropskom vrhu. Iskoristila sam to na najbolji mogući način. Jeste, bilo je potrebno strašno mnogo rada i odricanja, ali sve ima svoje. Zaista sam presrećna i smatram da me je Krim upravo vinuo u to što sam danas. Svaki rastanak teško pada, je li ti i taj rastanak teško pao? Mogu reći možda i najteže nešto mi se desilo u karijeri, jer previše sam se vezala za taj klub i neverovatno mi je bilo teško na toj poslednjoj oproštenoj utakmici gde je to cela hala stajala na nogama i 60 minuta su skandirali moje ime. Bilo mi jako teško i celu utakmicu sam igrala u suzama.
to su pratili moji roditelji i veliki broj proklona i veliki broj pozdrava i najlepše želje sam dobila i ponela sa ovom iz Ljubljane. I evo dan danas anegdota, doći će grupa navijača iz Ljubljane da me prati na polufinalu Lige šampiona koja se održava uskoro. Sjajno. I zašto sportisti, pored takvog prijema, napuštaju klub? Šta je to što vas vodi dalje? Želje za uspehom. Rekla bi da je to u meni presudilo onog momenta kad sam odlučila da napustim Krim i da odem u redove mađarskog đera. Smatrala sam da je Krim dao dosta u tom momentu i da je vreme da napravim korak dalje. Iako to stvarno zvuči, da kažemo, po znacima navoda surovo u tom momentu napustiti klub koji sam zaista volela možda i najviše do sada, ali jednostavno ta neka ambicija sportska i neka glad za uspehom je u meni provladala i izabrala sam klub koji ima zaista šampionske ambicije. I kako ti je sada u Mađarskoj? Opet isto neverovatno, isto prvih par meseci je bilo teško je priviknuti se na novu sredinu, novi jezik, nova kultura. Mađarski je nadaleko poznat kao jako težak jezik. Si uspela nešto da naučiš? Znate šta, počela sam polako, razumem rukometne termine i to nešto što mi je najbitnije, ali jezik kao jezik je strašno težak, imamo i dodatne časove mađarskog jezika, ali izuzetno teško. A kako se sporazumevate na terenu? Imamo 6 strankinja u ekipi i dosta se i trenera mi je Norvežanin, koristimo engleski jezik, tako da to je trenutno jezik broj 1 u klubu. Da. Koliko jezika si do sada naučila? Slovenački zaista pričam perfektno, engleski pričam perfektno, nemački razumem da kažemo i mađarski pokušavam, trudim se, ali ga ne računam još u jezike koje znam. Hoćeš nam preneti deo atmosfere? Kako ti izgleda u stvari jedan dan u Mađarskoj? Ovako, jedan dan u Mađarskoj, evo recimo, ajde pred važnu utakmicu Lige šampiona, kako to izgleda. U Mađarskoj je rukomet sport broj 1 ženski, definitivno sport broj 1 i neverovatni fanatici. To je nešto sam prvi put doživela i mogu vam reći da je zaista neverovatno u poređenju sa svim utakmicama do sada koje sam igrala. Posvećenost? Neverovatno. Na domaćim utakmicama, znači domaćih prvenstva, svaka hala je apsolutno puna do poslednjih mesta, da vam ne pričam za Ligu šampiona gde jednostavno nema karata nakon 2 dana puštanja u prodaju. Sjajan osjećaj. A što se tiče jednog dana pred Ligu šampiona, to je više postala neka rutina. Mi svi sportisti imamo neku svoju rutinu koju ne menjamo, jer verujemo da to uspeva. To je apsolutno normalno, ustajanje u neko normalno vreme, lagani, da kažemo, doručak, nakon toga sledi neki lagani trening, pripremanje, psihički spremanje protivnika, analiza, nakon toga ručak, odmor i polako kretanje na utakmicu. Imaš 2 puta dnevno treninge, je li tako? To je zavisno opet od kog dela sezone. Dešava se naravno da su 2 puta dnevno treninzi i onda smo apsolutno posvećeni i vreme većinom tražimo da bi se što više odmorili u toku tih treninga, jer zaista to zahteva veliki napor. A kada se dešava naravno da imamo jedan dan slobodno, možda mi, devojke, možda malo više za tim šopingom patimo, pa čim dođe neko slobodno popodne, mi tražimo odmah da odlutamo negdje Đere, jer Đere je na super poziciji. Što se tiče geografskog položaja, imamo sat vremena do Beča, sat vremena do Budimpešte, tako da mogli bi se reći, kad god ugrimo malo vremena, mi odemo u takozvani neki šoping. Kako se druže devojke u ekipi? Je li to važno da se slažete, da sve dišete? Jeste, zaista nije to fraza kad kažu da je atmosfera ključ. Vrlo bitna stvar. U ekipe, ali opet, znate šta, mnogo zavisi od trenera, koji u tom momentu trener je praktično ključ taj koji pokušava da poveže i strankinje i domaće igračice, jer to zaista nije lako. Ako trener nađe tu neku žicu, da kažemo, između igračica, ako nas spoji na pravi način, to je ona dobitna kombinacija, što mislim da mi trenutno u Đeru apsolutno imamo. Kažu da u ženskom sportu ima, boga mi, poprilično ljubomore, je li to tačno? Pa veruj, pa jeste, pa dobro, veruj, te ljubomore imaju u privatnom životu, znamo i sami. Ali to je, da kažemo, mislim, opet na tom nekom profesionalnom nivou jednostavno zanemarljivo, jer smo svi svesni da samo zajedno možemo do uspeha i da se u tom momentu apsolutno sve zaboravlja. Verovatno to ima negde pritajeno i sve to, ali na tolikim nivoima profesionalnim to je definitivno zanemareno. Da, ti si odavno već prošla onu etiketu, da kažemo, talentovane igračice, već dokazane, vrhunske. Čak sa 17 godina dobila si prvi poziv za nacionalni tim. I to ti je uputio nekada najbolji rukometaš planete, a u to vreme selektor Mile Isaković, je li tako bilo? Da, nikada neću. To je dan koji definitivno, kao malo sam vodila dnevnik i pisala o tim stvarima i taj dan nikad neću zaboraviti jer sam bila na spisku za rezerve. Mileta sam upoznala neposredno pre toga nekih 15-20 dana i
Zaista sam bila iznenađena tim pozivom, ali neverovatan podstrek i motivacija. Pozvana sam kao rezerva koja se u tom momentu usled otkaza povređenih igračica pridružuje A reprezentaciju u Novom Sadu u hotelu Park. Neverovatna frka je osredila po pakovanju, spremanju stvari, nikad neću zaboraviti ulazak u hotel Park. Ja sam se bukvalno tresla od straha i nervoze, jer prvi put sam se susrela sa tako velikim igračkim veličinama i za mene je to bio nezaboravan dan. S koga si imala veću tremu? Od trenera, od saigračica? Ja mislim da je to sve celokupno bilo za mene veliki jedan šok, veliki pozitivni šok. Jedan najljepši dan u karijeri, sigurno. Da, ali na kraju se isplatilo, na kraju krajeva i za naš rukomet. Kako ne, to je, ja mislim da svaki igrač sanja o nastupu u reprezentaciji i onda kada se pruži ta šansa, jednostavno se trudiš da nikad više ne ispustiš. I to je to gde ja se dan danas trudim da se svakom momentu dam 100% reprezentacije. Je li to recept da mlade igrače treba forsirati, a oni će to vratiti kad tad? Sigurno da mladim igračima treba pružiti šansu i pustiti ih da se kale kada je gotovo moguće, dati im šansu i priliku da upravo 3, 5 do 10 minuta stasavaju na velikim utakmicama, jer zaista iskustvo je od presudnog značaja. Pored sporta ti nisi zanemarila ni studije. Jeste, tačno. Može to jedno sa drugim? Zaista može, sigurno da u jednom momentu nešto mora malo da trpi, da tako kažem, ali definitivno je da to može i to ide jedno sa drugim, samo treba mnogo truda i rada. Studiram na fakultetu u Singidunum, turizam i hotelijerstvo je smer. Odlučila sam se za to, zaista sam zadovoljna jer je to nešto drugačije od ovoga čime se bavim i to me zaista zanima. Ostalo mi je nekih 6 ispita do kraja, tako da to uspešno ide i privodim kraju i tako da se nadam da ću uspeti ove godine da završim fakultet. I kad uglavnom učiš između treninga, posle treninga? To su uglavnom tražim periode kada je ritam treninga, da kažemo, malo blaži i gde jednostavno nisam toliko umorna i gde mogu da se posvetim tome. Ti si bila proglašena i za najlepšu sportistkinju Srbije, pored titula koje si dobijala na terenu. Koliko ti to znači? Verujte, meni je baš bilo neprijatno u tom momentu kada su me preglasili, zato što jednostavno ja nisam navikla na to i borila sam se čak, verujete, u momentu da ne dođe na to proglašenje, jer je to nešto u kome neka uloga totalno drugačija za mene. Pojavila sam se i zaista je bilo lepo, zaista lepo dešavanje i nikad neću zaboraviti, u tom momentu sam izjavila pred svim tim velikim sportskim masovima koji su u tom momentu bili u publici da se nadam da ću se jednoga dana pojaviti drugim povodom ispred njih i da kao i svaka misica želi mir u svetu. Tako je to bilo, eto, nešto simpatično u svakom slučaju. Ali u svakom slučaju ta titula godi. Jeste, lepo je stvarno, pa svako žensko, apsolutno, da se ne lažemo, stvarno je lepa stvar i godi ta titula i simpatična je, tako da kažemo. Eto, i to me prati, verujete, na svakom intervju i svaki put se slatko nasmijem, tako da eto. A ko je proglašen za najlepšeg sportistu? Te godine je proglašen rvač Radomir Petković. A, tako. Obično su vezivali sportistkinju i sportiste. Vezuju li tebe za nekog? Pa, verovatno vezuju, ali mislim, to je ono nešto što ostaje slatka tajna. Ostaje slatka tajna. Šta nam možeš iz privatnog života otkriti kao slatko tajnu? Pa recimo, van rukometnih tih dešavanja, mi gledamo da te neke pripreme, te neke stvari totalno potpunimo nekim zanimacijama, tako da kažemo. Pa bilo je svakakvih anegdota, iskreno da kažemo, imali smo svakih anegdota koja dan danas traje čak i kruži reprezentacijom, to je priča čuvena o vrsti meditacije pred utakmicu. Aha, hoćeš nam otkriti, kako? Nećemo otkriti imena, da bi bilo korektno, ali jako interesantna stvar, eto, kruži anegdota da jedna igračica u našoj reprezentaciji već godinama meditira pred bitne utakmice, naravno to nije istina, ali definitivno tako mi sebi upotpunjavamo vreme i zabavljamo se, ali tako? Tako da je to interesantno, radimo neverovatno zanimljive stvari, od nošenja fudbalske lopte kod hodnika, do sedenja i gledanja u klimu, do određenih stvari koje su totalno interesantne, gde tu imamo par igračica koji dan danas misle definitivno da je ta meditacija sastavni deo koncentrisanja za utakmicu. A zašto baš fudbalsku loptu? Pa zato što apsolutno nema nikakve logike, pa pokušamo da napravimo nešto što apsolutno nema nikakve veze sa tim. A ima li sličnosti između fudbala i rukometa? Eto, igrala si fudbal,
naravno znamo sve razlike. A šta možeš od fudbala primeniti na rukometnom terenu? Pa to je neko kretanje bez lopte, da kažemo da je to fudbal i rukomet je to nešto spaja. To je neka kretanje bez lopte koja je danas najbitnije verovatno u svim sportovima sa loptom i to je bitno primeniti u svakom slučaju. Znači ta potrebna dinamika i kretanje bez statičnosti. Pored škole, pored toga što si aktivna rukometašica, ti od ove godine ili organizovala si i kamp. Želiš da pokažeš najmlađim uzrastima neke finte, da otkriješ neke tajne rukometnog sporta, nesebično ćeš im to preneti na Divčibarama, je li tako? Jeste, tako je. Kamp će biti od 25. juna do 2. jula ove godine Divčibarima i došli smo tu ideju iz razloga što smatram da kod nas još nije razvijena ta vrsta, da kažemo, popularizacije rukometa i rukomet nekako je nakon uspeha muškaraca na evropskom prvenstvu dolazi 2013. svetsko prvenstvo kod nas za žene i treba rukomet sigurno malo više, da kažemo, popularizovati kako bi što više klinkica i klinaca krenulo tim nekim našim stopama. 25. juna počinje kamp i ja ću biti prisutan svih 7 dana uz rad stručnih trenera, medicinskog osoblja i svih drugih potrebnih igrica, šala, nagradnih igara. Biće to nešto sasvim novo za rukometne, da kažemo, zaljubljenike i te male klinkice koje će nadam odazvati u velikom broju i baš lepo zabaviti sa mnom tih 7 dana. Da, to je baš neobično da vrhunski sportista radi sa najmlađima. Zbog čega vrhunski asovi beže od početnika? Ne znam, zaista ne mogu da vam odgovorim, ali iz prostog rada to je nešto mene privlači. Mene rad sa decom čini srećna jer sam već počeši od Ljubljane nekoliko puta radila na tome u raznim nekim organizacijama rukometa i shvatila da je to nešto što ja zaista volim. I mene to zaista, jer nekako rad sa decom je najčistiji i najinteresantniji i uvek je najsmešnije i uvek je prosto zabavno raditi sa njima, a smatram da mogu mnogo da nauče, da mnogo lepo da se provedu tih 7 dana i mislim da će to biti pun pogodak i nekako bi zaista voljela da taj kamp zaživi, da iz godine u godinu ima sve više i više polaznika i da napravimo neki zaštitni znak svake godine. Posle uspeha rukometaša, hoće li rukometašice krenuti njihovim putem? Hoće li se konačno naš rukomet vratiti na puteve one stare slave? Ja se zaista nadam da će tako biti. Rukometaši su nam priredili neverovatnu radost i zaista sam imala sreću da pristujem i polufinalnoj i finalnoj utakmici. I zaista sam osetila šta znači biti navijač u tom momentu, a ne kako je biti igrač pred 20.000 ljudi. Nadam se da ćemo uspeti da pre svega nekom fanatičnom borbenošću dozovemo ljude u što većem broju, jer publika nam zaista treba 2013. godine i pokušat ćemo, nas godinama nema na toj nekoj, da kažemo, rukometnoj mapi Evrope i sveta, ali nekako to 2013. To prvenstvo može mnogo da nas izdigne i da vrati rukomet, prosto da vrati popularizaciju rukometa i uspeh rukometa na ono što je nekada bio, kao što ste sami rekli. Ove godine si izabrana među 4 najbolje rukometašice u organizaciji Međunarodne rukometne federacije. Sigurno se nećeš na tome zadržati. Ne, zaista, za mene je to bilo veliko i prijatno iznenađenje i jednostavno bilo mi je drago jer je došlo u momentu kada se već i pričalo o muškom rukometu, da se malo priča i o ženskom i da upotpunimo tu neku priču. Za mene je izuzetno priznanje jer poznato je da Svetska rukometna kuća jednostavno svake godine pravi izbor na osnovu uspeha u reprezentaciji. U mom slučaju su napravili presedan, pa je zaista lep podatak. Neću se zaustaviti. Nadam se da ću upravo sa mojom reprezentacijom 2013. godine doći do nečeg što najviše želim u karijeri. Bila si nekoliko puta i najbolja rukometašica Srbije, najbolja rukometašica na Balkanu. Eto, sada si i u svetskim tim visinama. Mi zaista očekujemo da ćeš ti možda jednoga dana zameniti i Cecu Kitić. Ja se nadam, zašto da ne. Na meni je tako ostalo da radim. Ovo su lepa priznanja koji iz godine u godinu su sve bolja i bolja i ja sam jednostavno na tom nekom dobrom putu, da kažem, ali zaista ostalo je mnogo rada i truda predamnom i nekako pravih izbora. Da li su sada devojčice više naklonjene rukometu kada su krenuli uspesi ovog sporta, za razliku od vremena kada si ti počinjala? Čini mi se da ima dosta malih klinkica koje se bavi rukometom. Jednostavno, dobro, godinama je logično, odbojka je uzela taj primat u ženskim sportovima, jer svaka im čast neverovatnim rezultatima su privukle veliki broj devojčica za taj sport. Rukomet
mora da niže uspehe kako bi veliki broj devojčica krenuo našim stopama, tako da kažem. Tako da mislim da je prava preporuka upravo to što će biti 2013. i recimo niz tih akcija počeši od rukometnog kampa i ostalih stvarčica gde ćemo zainteresovati devojčice da krenu da se bave ovim fenomenalnim sportom. U čemu se rukomet razlikuje od ostalih sportova? Šta je to baš lepo? Rukomet je dinamičan sport i neverovatno uzbudljiv sport. To je ono što drži pažnju svakom gledalcu 60 minuta i malo više, jer to je nešto gde je u svakom momentu prisutan duel, u svakom momentu prisutan jedna lepa akcija, neverovatna uzbudljivost i to je nešto u čemu se rukomet razlikuje od svega jer je izuzetno dinamičan sport, kompletan da kažem. Ali jednom si izjavila da ste vi sportisti robovi savremenog doba. Hoćeš nam to malo pojasniti? Pa dobro, to jeste tako da kažem, jer mi generalno nemamo prava, po znacima navoda, taj neki privatni život na nešto na što ostali ljudi imaju. Ali to je sve neka, da kažemo, propratna stvar, jer satisfakcija opet dođe posle. Nakon svake pobede i nakon svakog uspeha je neverovatan osjećaj i ne bi ga zamenila ni za što za svetu. Jesmo u tom smislu jer smo ograničeni mnogim stvarima i mnoge stvari slatke, da kažemo, su nam zabranjene. Počeši od nekog druženja, provoda, nekih jednostavno putovanja velikih u toku godine, to je nama sve zabranjeno, ali na kraju karijere ja mislim da uvek dođe određena vrsta satisfakcije. I recept za uspeh? Ljubav, rad, upornost, jeli? I šta još? Sve je to prava kombinacija što ste rekli. Ljubav, rad, upornost i to je to. Da volite ono jednostavno čime se bavite. A ti najviše, čini mi se, voliš rukomet? Verujte, ja najviše volim rukomet i to je nešto jednostavno sa čime se budim apsolutno svakog dana i jednostavno volja i motiv mi ne nedostaje. Oni aplauzi držete pre i posle utakmice? Jeste, fenomenalna je stvar dobiti same čestitke nakon utakmice i to je nešto što te vuče jednostavno da konstantno pružiš dobre partije. Mi ti želimo puno uspeha, puno sreće sa nacionalnim timom i tvog ličnog. Hvala vam puno. Se Bogom, neću više s tobom, Andreja. Loša su vremena, ljubavi tu nema, Andreja.